Poštovani slušaoci, Bum 93 vam predstavlja svoj najnoviji proizvod pod nazivom Hoću da znam, koji u sebi ima visok sadržaj transparentnosti kao najboljeg sredstva za uklanjanje budžetskih parazita. Hoću da znam je još ubojitiji ako se koristi uz pesmicu Budžet, budžet, to smo svi mi, i mama, i tata, i ja, i ti. Hoću da znam će transparentovati trošenje budžetskih sredstava i javnih finansija, javno budžetiranje i odgovornost javnih funkcionera. Šta to pravite? Kakvu priču pravite? Gospodine ministre financija, dame i gospodo ministri, odnosno ministarke, prijatelje, poslanici. Šta su mi lopovi? I trošit ćemo mnogo više i to ćete već od maja moći da videte. Emisija Hoću da znam, samo na programu radija Bum 93. Iako su programski budžeti već zaživjeli u lokalnim samoupravama u Srbiji, utisak je da građani nemaju na raspolaganju dovoljno mogućnosti da utiču na njihovu pripremu i predlože konkretne projekte koji bi trebalo da se realizuju. Dobar dan, slušate emisiju Hoću da znam, u kojoj se bavimo transparentnošću trošenja javnog novca i odgovornošću funkcionera. Hoću da znam će transparentovati trošenje budžetskih sredstava i javnih finansija, javno budžetiranje i odgovornost javnih funkcionera. Samo na programu radija Bum 93. Na nivou države učešće građana u kreiranju budžeta je ništavno i pojedinci koji umeju da čitaju budžete mogu samo da vide krajnji ishod onoga što su Ministarstvo financija, vlada i poslanici odobrili budžetskim korisnicima. Javne rasprave nisu predviđene, a država često probija rokove koji su predviđeni budžetskim kalendarom, što stvara dodatne probleme i lokalnim upravama koje moraju da se povinuju uslovima koji se propisuju na višem nivou. Za razliku od Republike, statuti nekih gradova i opština predviđaju organizovanje skupova građana gde se raspravlja o budžetu. Problem je što se to čini i najčešće u završnoj fazi izrade budžeta, kada je već sve u pogledu investicija ugrađeno u dokument i malo toga može da se promeni. Pojedine lokalne samouprave organizuju ankete o budžetu. Bilo je više pokušaja da slična praksa zaživi i u opštinama Braničevskog i Podunavskog okruga, ali one nisu donele konkretnije rezultate, niti povećali interesovanje građana da uzmu aktivniju ulogu u kreiranju budžeta. Budžetske ankete svakako su lep način da se sazna šta bi građani želeli da se finansira iz lokalnog budžeta i da se zainteresuju za vođenje javnih poslova. Pitanje je koliko su podaci iz anketa, kakve se sada vrše, upotrebljivi. Najveći deo budžetskih rashoda se realno ne može menjati voljom građana ili opštinskih odbornika, već je unapred određen zatečenim stanjem, brojem zaposlenih u administraciji koje treba platiti, dugovima koji dospevaju u određenoj godini i sličnim obavezama. Zbog toga bi pred građane trebalo izaći prvo sa jasnim podacima o tome koji deo planiranog budžeta uopšte podleže raspravi. Na drugom koraku treba im predočiti varijante za odlučivanje, takođe sa preliminarnom kalkulacijom troškova i da se, kao na nekom mini referendumu, opredele za ono što je moguće izvesti u toku budžetske godine. To može biti asfaltiranje određenih puteva, izgradnja kanalizacije, projekti izgradnje vrtića, azila za pse lutalice, uređenje manjih urbanističkih celina u gradovima i sl. Da li se građani pitaju za budžet? Komentarišu oni sami. Mi građani ne odlučujemo ni o čemu, odlučuje veće grada, ljudi koji su tamo, a nećemo da komentarišemo kakvi su tamo ljudi. Pa jedino nam po naivu i na izborima, ali ovako ne. Znači u toku... Kampanje da, koga biraju, ali posle ne. Imaju, ali mali procenat, po mojom mišljenju. Pa mislim da imaju ovi malo jači, finansijski jači. Pa imaju, jer oni sami mesne zajednice potražuju gde građani kažu šta da su radi, koja ulica, na primjer, koje pute mesne zajednice. Mesne zajednice su naši građani članovi mesne zajednice, odnosno isto u skupštini, odbornici i tako. I imaju, kako da ne, imaju građani utjecaj, ali jedino što se građani ne pitaju, što se građani vrlo, vrlo slabo se građani pitaju, niko ih ne pita u stvari. Ja mislim kad bi to nešto drugačije postajalo da se pitaju građani, kad bi svi bili savesni. Po mišljenju ne. Delimično može čak, ali po mišljenju ne. Ne, ne. Ne pitaju se, niti postoji rasprava o tome, niti se ko pita. Znači, ako sad postoje mehanizmi po kojima bi ti mogao da pitaš online ljude ili tako nešto, razumeš, vrlo jednostavno, ali toga nema. Mislim da nema.
to je samo maska, znači možda neko priča o tome, ali to je maska, to nije tačno. Da može građani nešto da utiče za formiranje budžeta, to nema veze. Nažalost, mišljenje građana nosioce vlasti zanima isključivo tokom izbornog procesa. Van toga, građani se gotovo i ne pitaju ni za šta, kaže građanski nadzornik u Topličkom centru za ljudska prava i demokratiju, Dragan Dobrašinović. Pa pitaju samo kad odu po glas, dakle neposredno pred izbore. To je period kad intenzivno razgovaraju sa građanima, pitaju, propituju, zapitkuju, interesuju se, ali naravno sad više niko nije naivan i svi znaju da su to onako priče za svega par meseci, odnosno za 1, 2, 4 ili 10 glasova, pokoliko su već došli, da od toga po svoj prilici neće biti ništa. I ako bude nešto, naravno to je zahvaljujući političkom uticaju lokalnih lidera, dakle oni koji po mesnim zajednicama, sedima i tim nekim ulicama, sredinama žive, a bliski su ili su deo tih, da kažem, nomenklatura vladajućih, sadašnje ili buduće vlasti, i zahvaljujući njima se onda dolazi do nekih malih tih infrastrukturnih projekata. Dakle, ništa to nije spektakularno, struja, malo puta, malo asfalta, možda neko dečje igralište i tako dalje. A kad je u pitanju ona suštinska debata o tome šta su problemi zajednice, šta su potrebe zajednice, šta su prioriteti, toga naravno nema, a i kada ga ima, to je vrlo karikaturalno. U kom smislu karikaturalno? Pa u tom smislu što su to najčešće neke javne rasprave koje se organizuju ne u 5, nego u minut do 12 ili čak posle 12. Dakle, to je u samoj završnoj fazi usvajanja lokalnih budžeta, u onom periodu kada apsolutno više ništa nije moguće primeniti, niti je realno. One se organizuju tako što se pozovu svi oni koji bi trebali da dođu da budu tu prisutni, da bi dali jedan privid demokratske procedure. Tu se razgovara o svemu i svačemu i na kraju epilog toga naravno ništa, to ništa ne proizvede. Dakle, debate nisu strukturisane, nemamo jasno postavljene teme, dolaze opet oni isti ljudi po pravilu koji su ili, ajde kažem, malo grubo, ali zaludni, ili imaju neki svoj lični problem koji se ne rešava na takvim skupovima i na takav način, ili dolaze oni ljudi koji su tu po službenoj dužnosti, dakle predstavnici mesnih zajednica, predstavnici pre svega vladajućih stranaka, i to je, kažem, samo jedan privid demokratske forme koju ništa dobro ne proizvede na kraju. Programski koordinator BIRN-a Slobodan Georgijev navodi da je ustaljena praksa među lokalnim samoupravama da javne rasprave u budžetu organizuju kada je predlog dokumenta već gotov. Same rasprave opet guraju se u drugi plan, iako se radi o važnom dokumentu koji pokazuje šta će se određenoj lokalnoj zajednici raditi naredne godine. Jedina praksa koja je postojala, to je organizovanje, recimo, javne rasprave. Znači, javne rasprave tamo negde na jesen, pred tu sedmicu na kojoj se zapravo u decembru, tek kada je sve gotovo. Pa da, kada je sve zapravo gotovo, oni su pravili javnu raspravu u smislu da pokažu, evo, kakav će budžet biti, i to je onako dosta bilo, rekao bih, tugaljivo i nije bilo dovoljno glasno. Doduše, ima nekih opština, recimo, koje su bile aktivnije, koje su, recimo, ta predstavljanje budžeta radili po mesnim zajednicama. Ali, nije se dešavalo to da oni, a recimo sve opštine i gradovi imaju neke lokalne medije i tako dalje, da i njih aktiviraju, da tu zaista, ono što se kaže, se podigne malo prašine oko toga, da to ljudi shvate, čekaj, sad se nešto važno dešava i odlučuju šta će sledećeg dana da se radi. Dobrašinović navodi da je nakon političkih promjena 2000. godine bilo energije i pokušaje da se građani aktivnije uključe u procese donošenja budžeta. Međutim, ta energija je postepeno bivala sve slabija. Problem je što čak i tamo gde se građani odazovu pozivima lokalnih organa, nema prostora da se konkretno utiče na dokument. Tamo gde se to radi, malo intenzivnije, da ima plakatiranja, pozivanja i tako dalje, poneko naivan, da kažem, se dobronamerno se prevari i dođe da neki predlog. Ali problem je u tome što to ne proizvede nikakav epilog, oni čak i ne dobiju odgovor pristojan u nekoj pisanoj formi da se kaže makar i odbija se vaš predlog i uz obrazloženje zbog čega se odbija, nego jednostavno to bude jedno apsolutno ćutanje i onda se stvara jedan utisak potpune uzaludnosti kod građana i besmislenosti dolaženja na takve skupove, i naravno da se iz godine u godinu broj ljudi koji učestvuju u tome smanjuje. Ja se sećam perioda kad je to negde iza 2000-te, kad su nade bile prilično velike, kad je to bilo ovako vrlo živo, bilo je tu ljudi, bilo je tu predloga, ideja, opet kažem nekako haotično i nestrukturisano, ali je bilo neke dinamike, a onda se iz godine u godinu
to nekako smanjivalo i sad iako toga i ima, pitanje je da li to ičemu služi. Jer ako nije služilo ničemu prethodnih 15 godina, velike su šanse da neće ni narednih 15 služiti nečemu dobrom. A ideja jeste da se stvori neka baza ideja koja će biti od koristi za grad u kojem ljudi žive. Odnos koji lokalne samouprave imaju prema građanima kada je u pitanju budžetsko planiranje, Georgijev slikovito opisuje na drugim primerima. I to je pro forma. To znaš ono kao, recimo, to mi imamo puno toga ovdje u Beogradu. Kaže, ima javni poziv, dođete uvid, kaže, ima neki regulacioni plan. Znači, tebi gradska uprava donese odluku o izmeni celog jednog naselja. I to kažu, imate, kaže, u Nikole Pašića 7, Lubovca, nije bitno, treći isprat, soba 14. Od 10 do 12 sati, kaže, javni uvid. 15 dana. I to objave u Politici, dole negde kod Čitulja, i ko to je to? I kaže, pa eto mi to objavljujemo, kaže, ljudi to ne gledaju. Pa kome? Ko to zna, čovječ? Ko to zna? Pa ti kad radiš takvu stvar, pa ti prvo mora da odeš u to naselje. Znači, mora da odeš u to naselje. Kaže, ljudi, mi sad ovde, zidamo kulu, pravimo ovo. Došli smo da vas obavestimo. To će podrazumevati to, to, to i to. Možda ljudi kažu, čekaj, mi to nećemo. Ili kao, aha, dobro, to je super. Mi možemo nešto tu da uradimo. Jel to podrazum? Hoće da nam skoči porez. Hoće da nam se smanji porez. Hoće da bude bezbednije, hoće da bude opasnije. Aha, tu su se naša deca igrala, sad ćete da dovedete saobraćaj. Znači, menja se život. I sad, mediji, organizacije civilnog društva, znači moraju to da prate. Moraju da pritiskaju glavu. Ona mora na to da odgovara. I mora da uključuje ljude. I to je poenta cijele te, da kažem, participacije. Znači da ljudi znaju, znači dešavaju se neke promjene, ti mora da budeš uključen u to. I s druge strane, ne dešavaju se promjene. Zašto se ne dešava? Zašto nam ovo ne sredi? Zašto ovdje cure govna? 5 godina, 10, zašto puca cev svake godine? Znači daj to da se reši. Zašto ove klupe u parku su izlomljene 10 godina? Budžet, budžet, to smo svi mi. I mama, i tata, i ja. I ti, emisija Hoću da znam, samo na programu radija BUM 93. Dragan Dobrošinović iz Topličkog centra za demokratiju i ljudska prava kaže da je nejasno zbog čega lokalne samouprave u Srbiji propuštaju prilike da od građana dobiju konkretne predloge za investicije koje bi mogle da se rade u lokalnoj zajednici. Čak i tamo gde postoje inicijative, pojedinci i udruženja nailaze na zid ćutanja zbog čega postaju obeshrabreni, a krajnji ishod je nezainteresovanost građana da učestvuju u bilo kakvom procesu u kome bi trebalo da se čuje njihovo mišljenje. On kaže da bi građani u čitavom postupku izrade budžeta trebalo da budu uključeni u samom početku, kada javne preduzeće i ustanove lokalnim upravama dostavljaju predloge i planove za narednu godinu, odnosno u avgustu mesecu. Kad bi neko mislio ozbiljno, to bi bio pravi trenutak da se građani uključu debatu. U toj fazi kad se strukturišu planovi lokalnih javnih preduzeća i lokalnih ustanova, tu pre svega mislim na ustanove kulture, e to onda prilika da građani uđu u debatu, da daju svoje predloge, da se strukturišu teme, da se dobiju u tom nekom periodu i odgovori, dakle ta prva neka ruka, da kažem, odgovora predstavnika lokalnih javnih preduzeća i ustanova i da se onda vidi otprilike šta je realno, naravno u korelaciji u saradnji sa lokalnim vlastima, da se onda napravi jedan spisak tih ideja, da se popišu ti predlozi građana, pa da se vidi šta je od toga već deo nekih agendi lokalnih vlasti, lokalnih javnih preduzeća, pa da se onda naravno pored toga vidi šta su neki novi predlozi, šta je od toga ostvarivo, šta je realno, šta nije i da se građanima daju vrlo precizni odgovori, vrlo pristojni, uljudni, obrazloženi na njihove obrazložene predloge i da onda u jednom realnom vremenu koje je dovoljno da bi se ti predlozi implementirali, da bi postali deo nekih lokalnih planova i na kraju lokalnog budžeta, da se dođe do određenih kvalitetnih predloga koji naravno nakon toga i postaju deo, opet kažem, agende lokalnih vlasti za narednu godinu. Ali to se nije dogodilo? Pa prema saznanjima koje ja posjedujem, to se nikada nigde nije dogodilo. Dakle, javne rasprave se održavaju u poslednjem trenutku, one čak nisu ni obavezne, sem tamo za neki par stvari vezani za urbanizam i tako da. Dakle, jednostavno to je stavljanje privida demokratičnosti lokalnih vlasti.
i ništa više od toga. I ono što mene nekako u celoj priči pomalo i čudi jeste nedostatak osjećaja kod predstavnika lokalnih vlasti da bi to moglo ići njima u prilog, da bi organizovanje dobrih, kvalitetnih debata i prikupljanje ideja građana koje su besplatne, jer to donesu ljudi koji su dobronamerni, koji nemaju nikakvu ličnu ambiciju, nego jednostavno imaju samo dobar predlog, uvid u probleme i ideju koju smatraju kvalitetnom. Dakle, kako se ne dosete predstavnici lokalnih vlasti da bi bilo dobro skupljati takve ideje koje su, kažem, besplatne i koje bi danas, sutra, u nekoj povoljnoj situaciji mogli biti implementirani, mogli biti deo planova za razvoj gradova. I kad se to desi, hipotetički naravno ne dešava se, kad bi se to dešavalo, to bi nekako, čini mi se, izazvalo veći entuzijazam kod građana da ta sama činjenica da je neko usvojio neki predlog, makar jedan dobar primer, bi bio i drugima i podstrek da se oni uključuju u tu debatu i u izlaganje predloga, ali toga jednostavno nema. I onda kod građana koji potroše vreme, energiju, novac ne, naravno, jer to je sve nekako u glavama ljudi, ali potroše silno vreme i dobru volju, što je vrlo važno, i energiju usmere ka nečemu što je rešavanje određenog problema i unapređenje života u gradu u nekoj oblasti. Dakle, za uzvrat, oni ne dobiju ništa, dobiju samo jedno ćutanje, ignorisanje strane lokalnih vlasti i osjećaj da su u tom procesu suvišni. I naravno, kad si negde suvišan, ti se iz tog povučaš. Shvataš da tebi tu nije mesto. Lokalne vlasti, opet kažem, gube jedan, kako kažem, jedan kolektor dobrih, potencijalno dobrih ideja. Za druge strane, to svojim odbojnošću izazivaju dodatni neki otpor, da kažem, kod građana. Dakle, ne ilazi njihova sama pojava na otpor i svi njihovi daljni predlozi. Kad ti nisi deo nekog procesa, ti naravno nećeš sa puno volje učestvovati u takvom nečemu, a velike su šanse da ćeš i odbiti da budeš na bilo koji način deo toga i da podržiš čak i ono što je dobro. Da se ne osjećaš dobro u toj priči zato što jednostavno nisi pitan, nisi konsultovan, nisi uključen u taj proces. Dobrošinović navodi i da se ne može govoriti o strahu građana da se aktiviraju, već gotovo uvek osjećaju da njihovo angažovanje neće doneti konkretne rezultate. Ja ne prepoznajem to kao problem, to da postoji neki strah, da su ljudi u nekom silnom strahu od toga da kažu lokalnim vlastima šta je problem, da ukažu na to, nego postoji jednostavno jedna situacija u kojoj oni nisu poželjni i u kojoj se kao takvi prepoznaju, kao nepoželjni učesnici u tim procesima, oni iz njih izlaze, odnosno u njih ne ulaze. Projekat participativno budžetiranje koje je 2015. godine sproveo BIRN, Balkanska istraživačka mreža u Srbiji, pokušao je da podigne nivo transparentnosti budžeta u nekoliko lokalnih samouprava. Ovaj dokument učini dostupnijim građanima i istovremeno poveća stepen njihovog učešća u planiranju investicije u lokalnim zajednicama. BIRN je ranije godine imao slične inicijative po Srbiji. Programski koordinator ove organizacije Slobodan Georgijev kaže da je namera bila da se građani uključe u samom početku planiranja budžeta, a projekat je predviđao edukaciju o budžetu pojedinaca, udruženja i medija. Krajnji rezultat bili su konkretni predlozi koje je lokalna samouprava mogla da na vreme implementira u programe za narednu godinu. Pokušaj da se uključe građani postoji unazad 15 godina. I po pravilu se to dešavalo onda kada bi neko sa strane, dakle, došao da inicira taj proces. Dakle, gotovo da nema opštine ili grada koja je sama, dakle, inicirala bilo kakvo konsolidovano učešće građana, dakle, u postupku donošenja budžeta i donošenja budžeta i kasnije kontrole izvršenja budžeta. I onda smo mi, kada smo to skenirali, napravili jedan plan, ponudili ga lokalnim samoupravama i krenuli već od juna meseca, dakle, da organizujemo radionice, dakle, za različite organizacije civilnog društva i da zajedno sa lokalnim samoupravama, dakle, još od juna meseca krenemo da ljudima objašnjamo, dakle, kako uopšte ide taj postupak, dakle, donošenja budžeta, da predstavimo celo taj timeline koji postoji, dakle, taj budžetski kalendar, da budemo precizni, koji zapravo podrazumeva da već od avgusta meseca javna uprava kreće od svojih takozvanih budžetskih korisnika da prikuplja planove za onu tamnu godinu i tako dalje.
I onda smo probali, dakle, prvo da informišemo, da edukujemo građane, dakle, kroz učešće organizacije civilnog društva. Onda smo negde tamo na jesen uspevali da sa lokalnim samoupravama prikupljamo predloge, dakle, građana za ono što oni misle da bi trebalo da se uradi na teritoriji nekih njihovih lokalnih zajednica. Tu postoje problemi zato što vam lokalna samouprava kaže, a pa mi to već radimo, kaže, to mi radimo kroz mesne zajednice. Međutim, kada ti malo tu začeprkaš, ti vidiš da oni naravno nemaju ništa konsolidovano. I ti ne možeš nigde da nađeš, recimo ako kažeš, ok, oni kažu mi smo to radili, kažeš dobro, ajde daj mi za prošlu godinu koje ste imali predlog i kako ste ih prikupljali, gde ste ih objavili, gde ste rekli ovo su prikupljeni predlozi, pa od toga, dakle toga nema. Onda smo mi probali zajedno s njima da to malo uredimo, da lokalne medije malo više animiramo, da i oni zapravo na neki način pritisnu lokalnu samoupravu tako što će zapravo, da kažem, otvoriti neki prostor za debatu o onome što su neke budžetski prioriteti i ono što je najvažnije za građane u određenom mestu. Dakle, prikupljali smo predloge, u zavisnosti od opštine i grada to je drugačije, dakle, izgledalo. Negde su ljudi donosili svoje predloge, dakle, na neko mesto, dakle, u opštinu, negde je to išlo kroz ove mesne zajednice, negde je postojala mogućnost i na internetu da se ostavi taj predlog. Kada bi se prikupili predlozi, mi smo išli sa tim, dakle, tako je postavljen cel koncept, dakle, da svi predlozi budu postavljeno na jedno mesto, da se vidi šta je stiglo i onda komisija koju je formirala zapravo javna uprava bi odredila 5 ili 10 potencijalnih projekata koje namerava da sprovede u narednoj, dakle, godini. Građani nisu kandidovali infrastrukturne projekte koji su se već našli u planovima komunalnih preduzeća poput asfaltiranja ulica ili izgradnje kanalizacione mreže, kao ni projekte u domenu velikih kapitalnih ulaganja, već su bili usmereni da predlože manje projekte od kojih će korist imati svi građani. Na taj način su članove lokalne zajednice zainteresovali da prate izvršenje svojih predloga i nametnuli odgovornost vlastima da konkretne predloge sprovedu u delo, objašnjava Georgijev. Znači, koji se tiču nekog specifičnog uređenja, dakle, nekog prostora u gradu, dakle, da li je to poboljšanje onih uslova, recimo, za ljude s posebnim potrebama, dakle, obaranje ivičnjaka, da li je, ne znam, pravljenje prilaza zgradom gde oni mogu da uđu, da li je... Zvuči semafor ili što? Zvuči semafor, da li je to sređivanje nekog napuštenog parka, šta još naše ovo iskustvo pokazuje, dakle, da ljudi koji, naravno, negde žive, oni se čak i naviknu na loše i oni to, čak i kada je nešto loše, više i ne primećuju i ne bave se time. Onda ih ti malo razbudiš i kaže, čekaj, ali ovo može, ovo možda se malo sredi, ovo možda se zategne, nije neki veliki problem. Onda se oni malo tu probude i onda vide, aha, kao, pa mi ovo u stvari tu gde živimo mi, možemo možda da poboljšamo, znači da napravimo neki teren za decu, da bilo šta tog tipa uradimo, da neku lokalnu biblioteku možda prilagodimo više deci ili ljudima koji imaju neke posebne potrebe itd. Zato što je u osnovi, dakle, taj proces, dakle, participativno budžetiranje, dakle, on je u osnovi, ono što se kaže, socijalno inkluzivan. Jer on u tom smislu, dakle, treba ove ljude koji su, da kažem, na margini, da ih negde probudi i da proba da za njih nešto, da za njih nešto napravi. Ova lokalna samouprava, kada s njima pričali, mi imamo velike projekte. To su obilaznice, to su mostovi, to su čuda. Znači, ne radi se o tome. Dakle, kada je reč o tim velikim stvarima, znači, ono što zove kao strateški, mislim, oni su radili te neke svoje strategije i tako dalje. Svaka opština u Srbiji grad ima neku svoju strategiju razvoja, da ne znam koga i tako dalje. Ovo je nešto drugo. Dakle, ovde treba da animirati građane. Potrebno je da opština stvori te uslove, da ih ona animira, da ih ona pozove, da oni dostavljaju, dakle, svoje predloge i da se oni posle u postupku glasanja koje se organizuje na jesen, tamo negde, recimo, u oktobru, u toj meri osveste i animiraju da se izbore zapravo za ono što oni misle da je najvažnije. I da takođe građani shvate da budžet nije ono bunar bez dna, nego da je prosto stvar prioritizacije projekata. Dakle, ti moraš da odrediš ono što je najvažnije, ne možeš svake godine sve da uradiš, ali ako se dogovorimo da uradimo dve stvari, onda ćemo zaista te dve stvari i da uradimo. I
otko znam, iskustvo je različito, dakle negde to funkcioniše, negde ne funkcioniše. Ono što je jedinstveno i svuda se događalo, to je da su ljudi, dakle građani na to pozitivno reagovali. Bez obzira što oni imaju neku vrstu zadrške kao, ma jeste, oni to uradit će, neće ovo. Znaš, kada se cijela stvar tako organizuje i na kraju završi ono u budžetu, vrlo je teško sutra ovima s lokala da pravdaju ako se to ne desi. A ako ništa drugo, dakle, postoji trag o tome, jer oni donose određene dokumenta, donose odluke o tome da će sprovesti taj postupak i tako dalje. Tako da na taj način malo edukujemo građane, malo njih probudimo, malo pritiskamo ovaj, lokalnu samoupravu, malo njih teramo na jedan dodatni rad, dakle, koji je malo van uobičajene prakse, ali ja mislim da je dobro i za njih, zato što je to dobitna, dakle, kombinacija. Jer ti sutra, ako si na vlasti, možda kažeš, vidi, znači mi smo sproveli ovaj postupak, pitali smo ljude, oni su dostavili predloge, mi smo to sabrali, napravili smo listu, organizovali smo dane za glasanje, ostavili smo mogućnost, ne znam, uslužnom centru još 5 dana da glasaju i tako dalje. Znači, zaista je moglo kroz taj proces da se odluči o nečemu što je, zašto građani misle da im je potrebno. I da se to uradi. I po pravilu, bez obzira što stalno nema love, nema novca dovoljno i tako dalje, uvek za takve stvari ima novca na lokalu, a mi smo čak u našem tom konceptu predvideli da tamo gde kao nema novca za to, da se zapravo uključi biznis zajednica i kroz onaj njihov program društveno odgovornog poslovanja, zapravo da taj novac koji troši na različite te neke lokalne, gde im dolaze pojedinačno neke organizacije, da li su to sportski klubovi, da li su neka udruženja, da zapravo oni taj novac usmere u ovaj, da kažem, fond, u tu apropriaciju zapravo budžetsku i da tu zapravo finansiraju ono što je prošlo kroz ovaj, rekao bih, jedan konsolidovani koncept učešća građana u budžetskom procesu. U ovom delu napravit ćemo malu digresiju i pitaćemo građane u Požarevcu ko kroji budžet i po čijoj meri. Mislim, uglavnom po meri ovi koji su tamo negde, ja mislim, smatram da to negde već od prethodnog budžeta, bukvalno taj budžet se kopira, eventualno još negde odu te par. Pa, ja mislim po ljudima koji su izbornicima tamo u Skupštini Požarevačkoj. Kroji se po meri političara, verovatno, ali bi trebalo po meri građana. Skupština donosi odluke o sredstvima koje raspoređuje da se radi, na primjer, ulice, dom zdravlja i tako, obdaništa. Znači, to su odluke koje Skupština donosi. U čijem interesu? U interesu građana. Smatram da to formira, u opštini se formira i ovo vlada naše opštine. Na osnovu, eto, mišljenja građana, sve, i oni skupljaju te podatke, najverovatnije mišljenja građana, pa to na osnovu toga i to je, onda znači te mesne zajednice verovatno traže da se poprave šta treba da se radi u tom gradu, u kojoj mesnoj zajednici, koji je prioritet, šta i tako, eto, tako. Pa budžet se prvenstveno formira u interesu vlade Srbije, tako da ministar odlučuje o tome, barem po mom mišljenju, da to njima odgovara. A u Požarevcu? U Požarevcu, pa verujem da je isto, po istom sistemu. Budžet se meri, se kroji po meri onih ljudi koji su tad na vlasti, meri ljudi koji su poslanici, tako. Znači, vladajuća stranka izglasa taj budžet predloženi i to je to, ko ima većinu u skupštini njegovih budžeta. Zato ne bi trebalo se kroji po većini građana? Pa, trebalo bi, ali nije takav sistem. Šta mi tu možemo, razumiješ, mi smo samo glasači. Pa mislim da se kroji pri opštini, pri njihovim funkcioneri koji rade tam po interesu građana i ostalo. Pa sad u to ne ulazim, šta znam, ali mislim da je u interesu građana, a i trebalo bi tako. Po meri političara, znači da je to. Znači nije po meri građana? Ne po meri građana, nikako, 100%, znači ne po meri građana. Građani ne moraju da razumeju budžet u potpunosti, ali je bitno da znaju odakle novac dolazi i kako se usmerava. Takođe, i da samo organizovano zajedničkim predlozima mogu da menjaju stvari u lokalnoj zajednici, ističe Slobodan Georgijev. Nema ni potrebe da oni znaju sve, u tom smislu detaljno, znate, to u Srbiji na lokalu ti inače po opštinama i gradovima imaš par ljudi koji uopšte mogu tom temom da se bave. I zato su naše iskustvo recimo pokazalo da su najdugovečniji ljudi u javnoj upravi oni iz odeljenja za financije. Jer
takva je situacija u Srbiji, svi se iseljavaju, svi bi ovo ono, tako da je teško naći inače čoveka koji će ti napraviti budžet koji odgovara onim, da kažem, merilima koje je propisalo Ministarstvo financija i tako dalje. Tako da, ovdje je bilo važno da ljudi shvate ono što se kaže, odakle novac dolazi, koliko tog novca ima, kako se taj novac raspoređuje. Znači, koji su kriterijumi po kome se on raspoređuje i da znamo na koji način određujemo šta ćemo prvo da radimo. Dakle, to je ono. Nama se učinilo da je to dovoljno da bi se zapravo povećala transparentnost rada lokalne samouprave. Znači, da ljudi znaju zašto. Znači, zašto to, zašto prvo to, a zašto ne ovo. Dakle, zašto tamo radite, a ne radite vamo. Pošto uvek svuda treba. Znači, to je ono, ne znam, nismo imali tih u Novom Pazaru posebno pre par godina puno tih slučajeva, oni kažu, ne znam, tamo je živi njegov rođak, oni asfaltiraju ovom radi i tako dalje. Znači, ovo je pokušaj da se to malo izbegne i zato mislim da je dobra stvar za lokalnu samoupravu koju hoće malo da se otvori. Kaže, evo, postoji neki kriterijum po kojima mi to radimo. Ogroman je napor da ljudima zapravo predstaviš da postoji neki prostor gdje oni mogu da učestvuju. Jer oni po pravilu čak i kada to malo postoji što su ranije radile opštine, oni to ne vjeruju. Kaže, to oni kao prave neke javne rasprave. Pa nema veze, učestvujte u tome. Znači, učestvujte u tome. Znači, mi smo imali jako dobre rasprave, znači, na lokalu, gdje sedi predsjednik opštine, sede vamo neki građani, po ovoj ustane, kaže, ti si prošle godine rekao ovo, nisi uradio, pa ovo, dakle, ili ovaj kaže, onda mu kaže, ne, ovo ne može da radi, tamo neki sela u Vranju biće, i kod nas nisi bio, ovaj kaže, ne, to ne možemo sad radimo, radit ćemo ovo zbog toga i toga. Ako ništa drugo, dakle, postoji, dakle, novi neki prostor gdje oni mogu da razgovaraju, da kažu, i postoji prostor gdje mogu možda da dostave svoje predloge. I još jedna vrlo važna stvar, dakle, potrebno je da građani razumeju da bi sproveo neku inicijativu. Znači, vrlo je teško ako ti to radiš sam. Recimo, imali smo takav slučaj u Šapcu, gdje je došao i kaže, ja sam imao 100 predloga. Ali, ja sam ga pitao, aj, ko je stop, znači, ko je podržao to što si ti htio da uradiš? Znači, a svi su se ticali, recimo, njegove ulice, kraja, tu gdje žive u Šapcu i tako dalje. Kažem, pa zašto nisi obišao komšilu? I kad si već toliko vremena troši na to, znači dolazi u opštinu, bio pragovao, zašto nisi njih, pa zašto nisi skupio tih 100-200 potpisa? I onda došao ovdje i rekao, vidite, ovdje je 200 ljudi potpisalo, oni tu žive. Mi mislimo da treba da se uradi ovdje. Pa sada, onda je to teže odbiti. A kada ti ovako ideš samostalno, kao neki strelac oko, ono na kraju dana vi se kaže, ovaj neki ludak dosađe nam tu, aj skuvaj mu kafu, stavi ga tamo, nek sedi, pa otići on kući i od toga naravno ne bude ništa. Znači, ovo je dobro, dakle, da ljudi shvate da moraju da se malo organizuju, da moraju malo da živnu, da moraju malo da misle o tome gdje žive, da i oni imaju odgovornost. Dakle, da i oni za to imaju odgovornost. Dakle, kao što žele da pitaju ovoga, izvini, na što si potrošio novac, imaju odgovornost da učestvuju u tome. Da budu aktivni, da pitaju, da traže, da šalju i da budu svesni toga koliko toga ima i odakle taj novac dolazi. Zato što često, pošto je Srbija takva kakva jeste, siromašna i jadna, ljudi čak misle, to je ono, Srbija radi, Beograd se gradi. Međutim, ti kad pogledaš strukturu nekih budžeta lokalnih, ti zapravo vidiš da bez tih dotacija koji zapravo dolaze iz Beograda, oni ljudi ne bi preživjeli. Uključivanje građana kroz rasprave i radionice realno ne košta dodatno lokalne samouprave. Ostvaraju se obostrana korist jer se biraju predlozi koji su u interesu većine. Čak i ukoliko opštine samo pitaju građane koje projekte od već planiranih u dužem vremenskom periodu žele da vide u svom gradu, na taj način prave pomak veću transparentnosti budžeta i aktivnijem uključivanju građana u planiranje na godišnjem nivou, kaže Slobodan Georgijev. To je, rekao bih, jednostavna i gotovo besplatna stvar. Znači, s obzirom to na šta lokalne samouprave troše novac, dakle, to obavestiti građane, organizovati ovaj radionici, već građanima predstaviti neke planove, već ih pozvati da pošalju svoje predloge, odrediti mesto gdje će oni dostavljati rad tih komisija. Znači, to je sve, kažem, samo zahteva malo bolju organizaciju unutar tog sistema koji već ovaj postoji. E sad kažem, neke opštine su i gradovi pristali da naprave novu apropriaciju, neke druge su rekle, ajde mi da prvo njih pitamo od ovoga što smo mi planirali prema strateškom dokumentu,
da radimo šta oni misle da bi trebalo da rade. Što je, rekao bih, onako okrnjena verzija ovog koncepta, ali s druge strane, ja mislim da je dobro kad god lokalna samouprava pokaže spremnost da se bilo kako otvori prema građanima, da ih pita za bilo šta, jel po pravilu nas ono pitaju i dobri smo samo kad su izbori i kad je kampanja. A ovo je, dakle, svake godine. Znači, svake godine ti izlaziš pred njih i gaješ, ajde da vidimo šta mi hoćemo sledećeg godine da napravimo. Evo, mi smo planirali ovih, mi smo pravili mi smo pravili strateški dokument 2008. godine. Za 10 godina. Od 2008. promenilo se mnogo. Kriza, ovo, ono, manje love. Znači, čak i ono što si strateški, čak i ako je to tad bilo realno, možda danas nije realno da se uvede. Jer prosto ima manje novca. I mnoge strategije su zastarele. I zastarele, tako dalje. I onda je ok to da pitaš građane, kažeš, ajde da vidimo, ovo je 5 stvari koje u našem strateškom dokumentu stoje da radimo u 2017. godini. Mi vas pitamo, od tih 5, šta je najvažnije? I da mi to stvarno uradimo. Šta je Birn postigao? U Pančevu su, recimo, građani izglasali da se kupi turistički brodić za vožnju Tamišom. U Sremskoj Mitrovici izglasan azil za pse lutalice. U Novom Pazaru opremanje narodne kuhinje. U beogradskoj opštini Vračar građani su odobrali projekte Geronto domaćica kao pomoć najstarijim sugrađanima, nabavku računara za sve učenike trećeg razreda u vračarskim osnovnim školama i komunalno uređenje malih delova grada i površina. Definicija budžetskog parazita. Parazit je svako ko bespravno visi na budžetskoj. Emisija Hoću da znam, samo na programu radija BUM 93. Balkanska istraživačka mreža je projekat participativnog budžetiranja 2015. godine sprovela u 10 opština. Zanimljivi odnos civilnog sektora, odnosno nevladinih organizacija i lokalne samouprave, koji je u gotovo svim opštinama identičan. Situacija je paradoksalna jer mali broj udruženja okrenut je konkretnim projektima usmerenim ka građanima, a novac koji dobijaju uglavnom služi za njihovo puko funkcionisanje i preživljavanje, kaže Slobodan Georgijev. Na lokalu bi nevladin sektor trebalo budu ono što kažu, dakle, te grassroot organizacije, dakle, autentična udruženja koje okupljaju zaista neke ljude s lokala, koji se bave nekim lokalnim, važnim lokalnim temama. Međutim, većina udruženja su neka, tako rekao bi, neke organizacije civilnog društva koje misle da je i ovo, dakle, u stvari bio projekat da se njima dodeli neki novac. Znači, oni su to prvo tako doživjeli, a onda kad su shvatili da to nije novac za njih i da u stvari taj koncept podrazumeva da oni budu aktivni građani, oni su malo tu bili onako, rekao bi, dosta rezervisani. I kao, pa dobro, ja ako tu nemam nikakve pare, kao šta sad ja to imam da se bavim. Ali, rekao bih, i to je iskušenje za njih. S druge strane, kroz ovaj postupak se govori o tome na koji način, recimo, lokalna samouprava finansira programe organizacije civilnog društva na lokalu. I ono što je, naravno, najgore od svega jeste da taj novac koji, ti kad ga pogledaš na gomilu, nije malo. Recimo, jedna Ruma daje 65.000 evra godišnje za organizacije civilnog društva. To nije mali novac. Međutim, ako ga vi podelite na 80 organizacija, u opštini Ruma, dakle, to već po sebi deluje onako dosta paradoksalno. Dakle, da se ne shvati sad ovde, to je, uzeo sam Rumu ovako, to je svuda isti princip. I onda je zapravo to jedna vrsta kupovine nekog socijalnog mira. Znači, tu ima nekih 60-80 nekih ljudi, oni tu dobiju otprilike neki novac da ne znam šta rade, pokriju neki trošak ili tako da pokriju neki svoj trošak. Oni na taj način umrtvljuju scenu i tu se zapravo ništa ne dešava. I nema nikakvog, naravno, aktivizma i građani, što je najgore, onda u njima ne prepoznaju organizacije koje bi trebalo da brane neki njihov interes. Kako navodi Dragan Dobrašinović, problem je u tome što postoji mali broj organizacija civilnog društva na lokalu koje se na pravi način ne bave javnim finansijama, budžetima i unapređenju uslova života u lokalnoj zajednici.
Ima toga, nažalost ne previše, i ono što je neophodno da bi se stvari pomerale u nekom koliko toliko dobrom smeru jeste da se lokalne nevladine organizacije angažuju na lokalnim problemima. Dakle, da, ne da dođe neko iz Beograda i da sad posvoji neki projekat koji je predvideo da realizuju 10 gradova ili 15 ili 50, nije bitno, nametne neku temu. Ne, nego da postoje autentične lokalne nevladine organizacije koje su, da kažem, osnovali ljudi koji žive u tim sredinama, koje stvarno pogađaju ti problemi i koji se tim pitanjima i temama bave kompetentno i kad je bilo. E, to kod nas nije situacija. Kod nas postoji nekoliko, kod nas je kao nekako u tom duhu centralizacije izgleda i ta NVO scena, nevladina scena, pa najveći broj tih organizacija ima sedište u Beogradu, radi u Beogradu i naravno prostire svoje aktivnosti prema potrebi tako dalje, raznih razloga koji su često i lukrativni, komercijalni i u neke sredine u unutrašnjosti Srbije. I svega nekoliko organizacija postoje tih autentično lokalnih koji se bave javnim financijama, lokalnim budžetima, i svega par organizacija iz Beograda koje se bave tim temama po dubini i koje imaju ozbiljne, bave se mnogi naravno projektno, ali koji imaju projektno, ali svega nekoliko njih ima ozbiljne aktivnosti po dubini na lokalu. Toplički centar za demokratiju i ljudska prava imao je pokušaj da uključi javnost u kreiranje budžeta. Dobrošinović kaže da su se usko programski vezali za određene oblasti poput kulture ili razvoja lokalne zajednice, pokušavajući da targetiraju određen krug ljudi koji je u struci i koji je zainteresovan za konkretne oblasti. Dok je projekat trajao, učinjen je pomak. Već naredne godine sve je zamrlo i vratilo se na ustaljeni način odlučivanja u kabinetima i kancelarijama. Budžet, to smo svi mi, i mama, i tata, i ja, i ti. Hoću da znam, će transparentovati trošenje budžetskih sredstava i javnih financija, javno budžetiranje i odgovornost javnih funkcionera. Emisija Hoću da znam, samo na programu radija BUM 93. Važan segment u edukaciji i animiranju građana imaju mediji. Međutim, mali broj lokalnih glasira zaista igra svoju ulogu i ukazuje na probleme u lokalnoj zajednici, ocenjuje Slobodan Georgijev iz Birna. Pa gotovo da ništa o tome ne znaju. Oni ne znaju ništa ni o budžetskom kalendaru, ni o tom postupku, ni odakle dolazi novac, ni zašto, ni kako. Oni su naravno po pravilu megafoni vlasti koje god da je na vlasti, i to je ono isto što nedostaje. Dakle, znate, dakle, to je vrlo retko, postoji spremnost i na lokalu da oni kažu, aha, to je to, ajde da vidimo, ajde da pitamo, da dovedemo tog šefa budžeta, ajde da dovedemo dvoje iz nekog tog nevladinog sektora, ajde da ih pitamo, neke građane, šta oni misle, šta je tu, šta su problemi ovog grada, ove opštine, šta bi trebalo da se radi, kako, znaš, pa da ovi pitaju, da ovi kažu, znači toga vrlo malo ima, a ja mislim da je ogroman prostor i ogromna potreba, znači ogromna potreba za tim postoji, jer ako toga nema, onda ljudi dignu ruke i onda imamo ono što imamo već u Srbiji, da ljudi samo gledaju kako da se isele. Mediji su u najvećem broju slučajeva tek produžena ruka vlasti i njihova uloga u animiranju građana da se uključe u budžetske procese i bolje razumeju planiranje je ništavna, ocenjuje Dragan Dobrošinović iz Prokuplja. Dakle, lokalni mediji, sem jednog vrlo malog broja oni koji su za pohvalu i za primjer i za ugled, su na napajanju finansijskog lokalnih vlasti. Dakle, znamo da lokalni mediji vrlo teško mogu da opstanu samo zahvaljujući komercijalnim prihodima, a zna se gde je kasa, a ima i ono ko Srba veži konja gde ti gazda kaže, i onda gazda koji naravno plaća, kaže i kako treba se izveštava, pa imamo primere koji su i komični, parodični, ali su istiniti, nisu deo nikakve priče, nikakvog mita, legende, nego je to tako, gde se lokalni mediji obavezuju da će isključivo afirmativno izveštavati o radu lokalnih javnih preduzeća i lokalnih vlasti, i da će se pre svakog priloga koji budu objavili konsultovati sa rukovodstvom lokalnih, recimo, javnih preduzeća o tome kako treba da izgleda taj prilog. Eto, to imamo u Nišu kao konkretan primjer, o tome su pisali Južne vesti, dakle, jedan dobar i svetao primjer, jedan medij koji ne liči na većinu medija lokalnih u Srbiji. Dakle, lokalni mediji su produžena ruka lokalnih vlasti. Kako izgledaju lokalne vlasti, tako izgledaju lokalni mediji. Budžet, to smo svi mi, i mama, i tata, i ja, i ti. Emisija Hoću da znam, samo na programu radija BUM 93.
Slušajte emisiju Hoću da znam, u kojoj govorimo o transparentnosti budžetskog procesa i uključivanju građana u javne rasprave o budžetima. Sagledajmo sada iskustva pojedinih opština i gradova kada je u pitanju proces izrade budžeta i uključivanje društvene zajednice u odlučivanje. Opština Veliko Gradište je od pojedinih međunarodnih organizacija, kakav je recimo nemački GIZ, prepoznata kao primer dobre prakse u pristupu u planiranju budžeta. Šta je to uradila opština Veliko Gradište? Načelnik odeljenja za finansije Jelena Pantić kaže da su uspeli da na javnu raspravu u budžetu, koja je održana odmah po izradi nacrta dokumenta gde ima prostora za planiranje konkretnih projekata, privuku veći broj ljudi. Iako je postignut takav cilj, zanimljivo je da se većina, da tako kažemo, želja građana odnosila na asfaltiranje ulica, što je i ušlo u budžet. Transparentnosti budžeta, uključivanju javnosti. Javnosti u svakom smislu, javnosti građana, ljudi sa, bukvalno bez uvrede, sa ulice, više uključivanja ljudi iz ustanova, kažem, ne samo direktora i šefa računovodstva, već i radnika, šta je to što je bio problem, jer sam direktor ne može da zna sve, zato postoje timovi i ljudi koji ukazuju, tako da transparentnost, javna rasprava, mislim da je dala dobre rezultate. Kako ste se okrenuli prema građanima? Šta je ono što ste uradili konkretno? Znači, da oni, da im neko objasni zapravo šta je to budžet, da ih neko pita šta bi oni želeli da vide u budžetu? Prvo je ceo tim zasedao i razmatrao kako i šta. Došli smo do zaključka da sam poziv na sajtu i na lokalnoj TV stanici nije dovoljan. Uključili smo đački parlament i bukvalno pustili decu iz đačkog parlamenta na ulicu da obaveštavaju ljude da dele letke, da bi ih samo pozvali da dođu. I to je dalo rezultate. Facebook stranica koju smo kreirali tada za javnu raspravu je takođe dala rezultate. Tako da je došlo dosta ljudi. Mnogo više nego prethodnih godina, ali opet mislim mnogo manje nego što može da dođe i nadam se da ćemo ove godine još bolje to da uradimo. Došli su ljudi da vide nacrt budžeta, pre veća, pre skupštine, da kažu šta im se sviđa, šta im se ne sviđa i šta u stvari hoće. I ono što je najveći akcenat bio, radili smo tada i anketu, najveći akcenat je bio što se naša opština tiče na asfaltiranju ulica. To je nešto što je građanima prošle godine bilo najpotrebnije i to je nešto što smo ove godine uvrstili u budžet. Kako objašnjavaju Jelena Pantić i načelnik odeljenja za LER, lokalni ekonomski razvoj, Jasmina Petrović, do konkretnih projekata došlo se i anketiranjem građana, gde su im ponuđeni konkretni odgovori i mogućnost da sami dopišu predloge. Opština nije imala dovoljno novca za njihovu realizaciju i zbog toga je odlučila da uzme kredit. Anketa je bila sa ponuđenim pitanjem, ponuđeni odgovori. Koliko ste upoznati sa budžetom? Gde ste čuli za budžet, na sajtu, u samoj lokalnoj samoupravi, šta je ono što vas interesuje, pa onda je recimo bilo ponuđeno bukvalno asfaltiranje ulica, komunalno opremanje, prihvatilište za pse, više sredstava za obrazovanje, za zdravstvo, pa su onda oni obeležavali. Znači, bilo je i da napišu šta hoće sami, ali tog je bilo jako malo. Ljudi više vole anketu koja je jednostavnija, gde mogu da zaokruže dve, tri stvari i da ne bude previše opšir. A šta su pisali oni koji su dopisivali neke svoje predloge? Zdravstvo je dopisano na par mesta, iako je bilo ponuđeno, tako da smo i ove godine stavili veći akcenat na zdravstvo i pa možda obrazovanje. Možda malo obrazovanje, ali ubedljivo asfaltiranje ulice je bilo nešto što je najneophodnije građanima. Ali se pretpostavljam da ne može svaka ulica da se asfaltira, je tako? Pa nema. Svakako da postoje prioriteti u asfaltiranju i tome. Mislim, u principu i kada se prethodnice iz samog budžeta i toga jesu strateška dokumenta koje se pripremaju isto uz učešće građana, znači kojih obaveštavamo, tu se nalazi ta uloga mesnih zajednica, zato što vi često ne možete da stignete do svakog građana u mesnoj zajednici, ali distribuirate tu informaciju preko predsednika i saveta mesnih zajednica o tome šta je planirano, šta može da se uradi i da daju neke svoje predloge. Sada kada smo pripremali i sam predlog za asfaltiranje ulica, znači napravljena je prva analiza toga koliko svaka mesna zajednica ima ukupne putne infrastrukture, koliko ima do sada uređene putne infrastrukture i koliko ima neuređene. Procentualno su dobile sve mesne zajednice dužinu putne infrastrukture koja će da se radi ove naredne godine i na osnovu toga oni su sa svojim građanima, na svojim zborovima, mesnim zajednicama
definisali njihove prioritete i onda se na taj način definišu prioriteti koje će da se asfaltiraju i šta će da se radi. Ono što bi ja dodala za asfaltiranje ulica je da mi nismo imali sredstva obezbeđena u budžetu za te namene. Mi smo ove godine ušli u kredit i ono što mogu opet ponosno da kažem da je ovo prvi kredit koji smo mi imali, koji uzimamo i da smo jedna od retkih opština, možda u 10% opština spadamo gde nemamo kredite, gde nemamo dugove. Ušli smo u kredit zato što smo sračunali da ćemo moći da vraćamo iz ušteda. Umjesto da se posipaju, nasipaju stvari i ravnjaju ulice, mi ćemo od tih sredstava moći da vraćamo rate kredita. Zanimljivo je i poređenje kako su javne rasprave pre nekoliko godina izgledale u odnosu na prošlogodišnju u Velikom Gradištu. Pre 5 godina izgledalo tako što je javna rasprava, poziv za javnu raspravu bio objavljen na sajtu opštine, na lokalnoj TV stanici, na oglasnoj tabli. I to je možda trajalo jedno 2 nedelje, to obaveštenje se vrtelo. Došlo je 3 čoveka na samu javnu raspravu, gde jedan čovek kad je ušao u salu, pogledao koliko ima ljudi, u stvari koliko nema ljudi, okrenuo se i otišao. Tako da je javna rasprava održana sa 2 čoveka. Narednih godina je bilo manje više isto, a prošle godine je bilo 50 ljudi. I ko su ljudi koji su došli za to? To je isto interesantno. To je došlo od 18 do 88 godina. Znači, i predstavnici javnog sektora, i nevladinih, i iz ruralnih, urbanih sredina. Mislim, da. Baš je bilo mešovito. Bili su ljudi koji su nekad ranije, penzioneri koji su nekad ranije radili u opštini, koji su nekad pre možda 15-20 godina radili budžet, pa se opet koliko toliko razumeju nešto u budžetu u odnosu na obične građane. Bilo je dosta ljudi od korisnika budžeta, radnici su dolazili, došli su sportisti, klubovi, sportski klubovi. Možda je malo falilo udruženje nevladinih organizacija. Javna rasprava na kojoj se pojavi, znači, jedan put veći broj ljudi, da li je bilo neki korisni primjer koji su mogli da se implementiraju u budžet još? Bilo je društvo Rom, da. Vezano za projekte. Bio je i onaj čovjek iz mesne zajednice Kumane, vezano, on je nešto za poljoprivredu predložio. Da, bilo je par primjera zahteva za poljoprivredu i to smo ove godine isto uvrstili u budžet. Prošle godine je u budžetu za poljoprivredu bilo izdvojeno malo manje od 2 miliona, sad je to 7 miliona. To su krediti poljoprivrednicima? Ne, ne radimo kredite poljoprivrednicima. Mi smo ove godine uveli jednu novu meru koja je, mislim, pilot smo u Srbiji što se toga tiče. Kad smo i definisali meru, nismo znali ni u ministarstvu da vam kažu kako da je definišemo, nego kao ajmo zajedno pa da vidimo na šta će ličiti stvari. To jeste refundacija izgubljene dobiti za poljoprivrednike koji u zonama sanitarne zonama sanitarnih zaštite ne tretiraju svoje zemljište. Mi ne možemo kao lokalna samouprava da otkupimo, na primjer, 20 hektara zemlje, nemamo dovoljno para za to. A sa druge strane, ne možemo da ograničimo naše poljoprivrednika da ne tretira zemljište koje je u zoni sanitarne zaštite. Iz tog razloga smo doneli skupštinsku odluku da oni ne mogu da tretiraju zemljište. Radi se trenutno studija za procjenu izgubljene dobiti za svaku poljoprivrednu kulturu. I onda na osnovu ekonomske analize njima se isplaćuje razlika izgubljene dobiti prema površini i prema kulturi koji gaje. To je nešto novo što se radi, mislim, i što mi vidimo kao neki dobar primjer da se zaštite vodozahvati, sa druge strane da ljudi rade svoje zemljište, da ne moraju opštine da otkupljuju po 20-30 hektara, 50, mislim. A da ne dođe do zagađenja vodozahvata, mislim, ako vi zagadite cijel vodozahvat, postrojenje za preradu košta 4-5 miliona evra, na primjer, jednom lokalnom samoupravi. Nekad ste spomenuli i azil za pse, tako? Da. Kako je došlo do toga? Pa mislim da je to problem Srbije. Previše lutalica na ulici i zakon koji štiti ove životinje. Mi imamo prihvatilište, nemamo azil. Prihvatilište koje funkcioniše kao udruženje građana i koje dobija sredstva svojim programom rada, konkuriše, dobija sredstva i bukvalno ta sredstva koristi za hranu i za vakcine za te pse. Jer, kažem, problem je Srbije, tako da ne znam kako ćemo to da rešimo. Nije rešeno 100%, rešeno je jedno 50% sigurno je lutalica sklonjena sa ulice. Ali to je samo projekat civilno društvo, tako? Da, da, da. Koji je došao? Da.
koliko ste zadovoljni mislim, ostalim nevladinim organizacijama ovde društvima, koliko takvih projekata negde dolazi do opštine kao predlog? Pa sve zavisi od sektora kojem se bave. Mi u omladinskom sektoru smo imali generalno ovaj, neformalne organizacije koje rade i Đaški parlament, oni su vrlo aktivni, rade i sa opštinom i sa ovaj, resort centrum za mladih i to. Onda ovaj, poljoprivredna udruženja postaju aktivnije iz godine u godinu. Ovaj, ostalo, mislim da nemamo dovoljno udruženja, ili bar koji imaju neka udruženja su više pasivna nego aktivna u tom smislu. Jasmina Petrović objašnjava i način na koji opština Veliko Gradište sarađuje sa nevladinim organizacijama. Ona navodi i konkretne primere. Uglavnom su to ovaj, konstruktivni neki predlozi ili to. Mi smo sad dali saglasnost za udruženje Zdravo i dali smo za jednu nevladinu organizaciju koja će da se bave ovaj, uređenje malo zelenih površina i ovaj, udruženje Zdravo se javilo za nabavku plastenika za osobe sa posebnim potrebama, hoće da nabave za njih plastenik, to je baš bila lepa ideja i ovaj, podržali smo ih u smislu samo davanja saglasnosti da mogu na javnoj površini tako nešto da postavljaju. Oni su konkurisali kod Ministarstva omladine i sporta za to, tako da ovaj, pojave se lepe ideje i to. Ovaj, verovatno da je to kroz ideje u stvari finansiranje tih udruženja, oni nemaju drugačiji način, ja mislim, finansiranje pa nalaze taj kontinuitet u finansiranju. Mi smo više radili sa udruženjima koji su nekog regionalnog nivoa. Radili smo dosta sa Mladinom Jazasa prošle godine i ove godine baš smo dosta radili sa njima, sa Šansom, s Požarevcem smo radili. Više sa tim nja su bila ta udruženja na regionalnom nivou. Petrovac je prethodnih godina na zanimljiv način uključio građane u planiranje investicije u budžetu. Građani od kojih je značajan broj na privremenom radu u inostranstvu predlažu opštini koje raspolože skromnim budžetom konkretne projekte koje bi hteli da rade u svojim mesnim zajednicama. Kao i u Gradištu, mahom je to asfaltiranje ulica. Pravilo je da polovinu sredstava prikupe ljudi iz zajednice, a polovinu da budžet. Na ovaj način asfaltirano je desetine kilometara puteva po selima u ovoj opštini. S druge strane, i Veliko Gradište uspostavlja odnose sa ljudima na privremenom radu u inostranstvu, koji mogu da finansijskim učešćem, ali i konkretnim idejama doprinesu razvoju zajednice. Novac koji se, pored poluraspadnute putne infrastrukture, ranije trošio u izgradnju vila i masovnih kapija, polako počinje da se preusmerava na konkretna ulaganja od kojih većina ljudi ima korist, govori Jasmina Petrović. Imamo ažurenu bazu ljudi koji se nalaze u dijaspori, ovaj, i međutim kontakti koji se održavaju preko njih, uglavnom se održavaju preko ljudi koji su ovde nalaze, mislim deo porodice koji se nalazi ovde više nego oni samostalno da komuniciramo sa njima u inostranstvu. Pokušavamo da ih usmerimo ka tome da ulažu za neko opšte dobro, a ne za svoje dobro. Međutim, i oni sami se čude. Sada smo imali u Doljašnici, čovjek je hteo da uloži 12.000 evra u asfaltiranje svog puta. Mislim, i onda su ostale rekli, pa ti si lud, mislim, ono, zašto? Mislim, on kaže, čovjek, ja imam kuće, šta mi znači, ne mogu da dođem do svoje kuće. Mnogi njih se ljute zato što kažu, pa nas niko ništa ne pitao. Da. I onda kao, zašto bismo i ulagali? S te strane neke njihovo uključivanje, ono, koliko se uznapredovalo negde u tom. Sve više i oni postaju aktivni u tom smislu. Vidim da su uzeli dosta učešće u ovim formiranju saveta mesnih zajednica Češljava bara, oni su to lišli toliko daleko u tome da su se reklamirali društvenim mrežama, organizovali prevoz iz inostranstva. Savete mi je sad, ja mislim, više iz dijaspore nego iz ovaj, same Češljave bare. To ćete vi da vidite kad nema ko da dođe da potpisuje. Finansije. Po vama, što još može da se unapredi? Da bi jednostavno građani potpuno prišli tom budžetu i da bi mogli slobodno da kažu šta žele. Jer uglavnom imamo taj problem da je to ili ne zanima ili imaju neki strah. Ili nisu informati. Da kažu, ej, ja imam problem tu i tu ili ja mislim da je ovo problem, čisto da se ne bi zamerili nekom na vlasti i tako dalje. Na sajtu opštine postoji deo Pitajte predsednika. Tu negde nam je ideja da stavimo anketu za budžet koja će stajati cijele godine i možda nešto u smislu pitajte finansije ili kažete finansijama šta vam treba, šta vas interesuje. To je neka ideja za u buduće. Planiramo još jednu veliku, veću javnu raspravu gde se nadam da će se više ljudi uključiti, pa ćemo vidjeti kako će to u buduće ići.
Kad je u pitanju grad Požarevac, on se po načinu na koji se održavaju javne rasprave ne razlikuje mnogo od proseka karakterističnog za čitavu Srbiju. Javne rasprave sazivaju se u formi obaveštenja nakon donošenja nacrta i vrlo mali broj građana iskazuje interesovanje da se pojavi na skupovima koji najčešće se održavaju u skupštinskoj sali. U budžetu nisu pokazali interesovanje da javno učestvuju u razgovoru o ovoj temi i uputili su nas na nosioce najviših funkcija u gradu. Nažalost, gradonačelnik Požarevca Bane Spasojević je još ranije, kada smo imali nameru da pričamo o finansiranju medija, zauzeo se ovo stav da ne učestvuje u ovoj formi razgovora. Ni bivši gradonačelnik Miodrag Milosavljević nije želeo da razgovara i odbio je mogućnost da bude sagovornik za druge teme. Odazvao se samo nekadašnji zamenik predsednika opštine tokom prošle decenije, Zvonimir Blagojević, koji je ocenio da je problem sa javnim raspravama u Požarevcu uvek postojao zbog loše organizacije samih skupova i neblagovremenog pružanja uvida građanima u dokumente koji se pripremaju. Javnih rasprava svakako bilo vezano za neke važne oblasti i mislim, ako me sećanje ne vara, da je bilo vezano za nacrt GUP-a svojevremenog javno-urbanističkog plana. A što se tiče budžeta, kažem opet, ne mogu da budem potpuno siguran, moguće da je i bilo, ali izvestno je da sve javne rasprave kojih se ja sećam, a bilo ih je znači izvestno, da je jedan problem bio u tome što su one loše najavljivane i nisu bile dovoljno sveobuhvatne, tako da na tim javnim raspravama uglavnom je bilo malo ljudi, znači pre svega malo onih koji su, ne kažem da one nisu bile kvalitetne, znači pojedinci koji su dolazili na te javne rasprave su davali, ovo pričam generalno, znači ne pričam za budžet, ali mislim da je to taj problem i da je to možda i uticalo na neke činioce da jednostavno vremenom pomisle da javne rasprave nisu ni potrebne, baš zbog tog slabog odziva, a ne uzeći u kritičku analizu zašto su slabo, zašto je bio slab odziv, jer svakako da tako ozbiljnu temu potrebno je najaviti blagovremeno i dati blagovremeno i na uvid. Blagojević kaže i da najjasno predstavljanje samog dokumenta za posledicu ima nepoverenje građana prema predstavnicima vlasti. Pa to stvara određenu dozu i nepoverenja kod građana onda prema predstavnicima vlasti i neprihvatanje budžeta onako kakav jeste. Često građani ne znaju kakva je struktura budžeta i nisam nikada bio pristalica toga da paušalno kritikujem. Uglavnom se barata s nekim cifrom i kada se to Požarevac ima 2 milijarde, 3 milijarde, zavisi u kom periodu i kada, koliko sredstava. I to jesu velika sredstva, ali se često zanemaruje da je neki uslovno rečeno obavezni program veliki kad su u pitanju troškovi, znači izmirenje budžetskih korisnika, osnovnih materijalnih troškova, života same, lokalne samouprave, znači gradske uprave i tako dalje. Koliko god da se to nekom ne sviđa, to je neminovnost. Uvek postoji prostor za racionalnošću i za smanjivanjem nekih troškova i tako dalje, ali izvesno da je jedan dobro imam deo sredstava mora da ode na to, tako da onda ta cijela cifra koja se čuje za budžet nikad nije raspoloživa do kraja. E sad, kako se sa onim slobodnim sredstvima upravlja, to je posebno pitanje. Uglavnom, Požarevac nije uspeo da se otvori prema građanima sve ove godine. Budžetski kalendar je počeo da teče i bit će zanimljivo kada će i u kojoj meri lokalna samouprava ponuditi građanima da konkretnim predlozima utiču na lokalni budžet. Same građane pitali smo kako bi oni poboljšali samoodlučivanje, kako će izgledati budžet Požarevca za narednu godinu. Pa ne znam, građanske inicijative, te grupe, meni je to super priča i mislim da takvi ljudi mogu nešto promene, a te jake stranke, mislim da je jako teško, jer oni uvek tu guraju negde sebe, gledaju sebe. Da, javne rasprave, fenomenalna ideja, može. Naprimer, da se da neka odluka da narod, mislim, građani glasaju, to bi bilo fenomenalno. Pa, mislim, peticija, pa da se vidi šta narod misli o tome, ili neka anketa da se odradi, da se vidi šta građani misle o tim stvarima, pa da se onda odabere ono većina ili šta je bolje. Šta mislim, nemam pojma. Možda da se promene političari, dođe druga vlast. Pa moglo bi ankete, ali mislim da to neće imati uticaj. Da se poboljša. Pa više priliv sredstava u budžet opštine, to je naplata poreza, to je prvo, doprinos od plata i budžet da se puni opštinski što više, više će da ima sredstava za da budemo svesni da se uradi nešto i tako.
Ja mislim kad bi to nešto drugačije postajalo, da se pitaju građani, kad bi svi bili savesni da plaćaju poreze, da svi daju, da bave doprinose, sve što treba, da prijave i eto, znači veliki priliv u... Pa ne znam, eto, možda tim nekim online anketama ili tako nešto, znači nešto što je da kažem jednostavno i što nije mnogo, mnogo skupo, razumiješ. Nisu li javne rasprave skupe? Pa dođete vi. Dobro, to u principu javne rasprave nisu, to si pravo. Nego sam mislio, ako više ljudi bi se uključilo, znaš, kad je online, nego javna rasprava. Niko ne voli da ga vide kako je nešto rekao javno, znaš. Pod utiču i građani u vezi toga. Da budu sazvan neki skup ili nešto, pa da mogu i oni da se izjasne. Smenom političara. Da smenimo vlast. Dobro, to je jedna od, ali ja stvarno i ne znam ko bi mogao, iskreno. Ja sam neutralna, ne znam ko bi mogao da tu nešto poboljša, da građani stvarno imaju pravo da učestvuju u tome. Slušala sam, ali prosto to niko neće da uvaži, znači mislim postoji, znači ljudi se bore, godinama su buntovnici, bore se, ali teško to, neko ko odluči ko je gore, teško da će to moći tako kako smo mi zamislili, znači šta nam odgovara lično. I trošit ćemo mnogo više i to ćete već od maja moći da videte. Dramatično će biti veća ulaganja u putnu infrastrukturu, u železničku infrastrukturu, u aerodrom. Hoću da znam, će transparentovati trošenje budžetskih sredstava i javnih finansija, javno budžetiranje i odgovornost javnih funkcionera. Samo na programu radija BUM 93. Kakva su iskustva sa učešćem građana u kreiranju budžeta i razvoju lokalne zajednice u inostranstvu? Dragan Dobrašinović iz Topličkog centra za demokratiju i ljudska prava prenosi iskustva iz Švedske, u kojoj se za konkretne projekte konsultuje najšira društvena zajednica, pa čak i deca koje učestvuju u kreativnim radionicama. A ja sam recimo bio u prilici da vidim kako to izgleda u nekim drugim zemljama koje su malo, kažem, odmakle više od nas, koje su malo srećnije u tom smislu, gde se malo više uložilo u građansku participaciju. I evo samo, navešću par primjera koje često navedem kad pričam sa ljudima o tome. Recimo u Švedskoj postoji ta vrlo razvijena praksa građanske participacije i to nije samo stvaranje privida građanskog učešća, nego to je stvarno građansko učešće. Od banalnih situacija kad se pravi park i odlučuje se o tome gde će biti staza za pešake, pa nadalje do nekih krupnih infrastrukturnih stvari, učestvuju svi relevantni akteri, dakle od predstavnika struke, preko ljudi koji su zaduženi za rešavanje određenih problema, dakle ljudi koji su deo sistema vlasti, ljudi, medija naravno, ljudi koji žive u tim naseljima, u tim krajevima, u tim delovima grada u kojima se rešavaju ta pitanja, pa čak i do dece. Dakle, oni ne propuštaju priliku ni da one najmanje, najmlađe, će tu naravno biti prisutni, igrati se, prelaziti ulicu, igrati se u tom parku i tako dalje, obavljati neke aktivnosti, da i njih ne konsultuju i ne pitaju šta oni misle kako bi to trebalo da izgleda. I možete tamo da vidite neke panoje gde mogu deca da crtaju kako bi oni, kako mala deca zamišljaju kako bi taj deo grada trebalo da izgleda. To nama deluje kao neverovatno, kao neka priča fantastična, ali to tako jeste, ja sam to vidio svojim očima. Jednom prilikom Svetlana Milutinović, koja je osmislila uličnu dekoraciju za Požarevac tokom novogodišnjih praznika, otkrila je BUM 93 u čemu je bio ključ njenog uspeha i odličan prijem nove dekoracije kod građana Požarevca. Ona je objasnila da je u Francuskoj, gde je radila slične projekte, najvažnije je da pitate građane šta žele da vide ili dobiju u svom gradu. Takve studije uređenja manjih površina ili čitavih kvartova rade se minimum mesec dana, a osoba koja realizuje projekat mora da bude na terenu sa građanima i da sa njima razgovara. Sve se snima i zapisuje. Kada se sakupi, pazite sada, oko 1000 intervjua, sve se usklađuje i oblikuje. Dobijate projekat koji u sebi sublimira želje i zahteve najvećeg broja ljudi koji žive na određenom prostoru. Milutinović je prilikom dolaska u grad procenila da je osnovni problem sa načinom na koji je Požarevac ranije uređivao i ukrašavao delove grada nemarnost, odnosno to što se ne slušaju građani. Koliko se ozbiljno pristupa rešavanju problema uz učešće čitave zajednice u pojedinim zemljama Evropske unije, Dragan Dobrašinović iz Prokuplja to ilustruje jednim primjerom iz Stokholma. A imaš jedan primjer interesantan. Postoji jedan deo Stokholma
to je u centru samog grada, taj deo se zove Slusen, ako sam dobro zapamtio, tu je nekakav saobraćajni čvor. I to je, kažu, kad je napravljeno negdje 30. godina, bilo arhitektonsko čudo. Dolazili su turisti, stranci, Nemci, nemam pojma ko sve, da to gledaju. To je bilo osvetljeno, to je bilo lepo, to je bilo neki, to je izgledalo vrlo neobično za to vreme. Sad tu izgleda kao jedna petlja, da kažem, kojih ima na stotine, gdje god se ogranete, toga ima oko vas, ali tada u to vreme to je bilo nešto inovativno i zanimljivo. Izazivalo veliku pažnju ljudi. I Šveđani su bili jako ponosni na taj deo grada i na tu svoju saobraćajnu petlju. Međutim, prolazili su godine, decenije, vreme to pregazilo i sad je ta petlja problem. Ona je u centru grada i sad oni ne znaju kako da reši. Sad je ona nekako ono što je bilo ponos grada, sad je smelj. I sad oni to rešavaju. Nas odveli tako da nam ispričaju tu priču, da nam pokažu kako izgleda to. To delo prilike kao naša, nemam pojma, kao gazela, samo sve još malo, kao neka perfalna gazela kad bi bila još jedna, dve, tri uvijene, pa onda prilike to tako izgleda, to čvorište. To je ovako betonski jedan, kažem, objekat, ni malo sada, ni lep, ni zanimljiv. I sad oni nama kaže, evo, mi imamo sad taj problem i mi smo sad, evo, dugo traje debati, mi smo uključili predstavnike struke, arhitekte, saobraćajne inženjere, dakle sve oni koji tu moraju da budu, naravno, uključili smo građane, tu su predstavnici vlasti, tu je bilo mnogo ideja, ali još nismo došli do pravog rješenja. I mi onda pitamo, dobro, a koliko traje ta vaša debata? Pa kažem, pa ovako, ona je počela negdje 70. godina prošlog veka. Oni 40 godina debatuju o tome šta će. Dobro, mi nismo takvi ljudi, mi smo impulsivniji. Objektivno i potrebe za rješavanje problema su kod nas veće. Oni, pored toga što je nešto u gradu problem, imaju alternativne rješenja. Tako da to nije na tolikoj smetnji. Ali pazite, kad neko misli ozbiljno i dugoročno, znači oni neće da prelome preko noći. Bilo je jednog predloga, drugog, trećeg, petog, nijedan nije dobio potrebnu podršku i oni dalje debatuju šta da radimo s ovim. Hoćemo da ga oživimo, da ga osvetlimo, da napravimo od njega nešto vrlo moderno, lepo, zanimljivo, ili ćemo da ga srušimo, ili ćemo nešto treće ili peto. Dakle, ljudi ozbiljno debatuju o lokalnom problemu. Za razliku od Stokholma, koji decenijama meri kako na najbolji način da reši jednu saobraćajnicu, u Požarevcu je tokom ove godine iznenada nikao kružni tok na problematičnoj raskrsnici u Zabeli. Mnogi građani bili su iznenađeni kada su radovi počeli jer ih niko nije ni pitao šta žele. Da problem bude veći, izgradnju kružnog toka nije pratila izgradnja instalacije za odgovarajuću rasvetu, tako da su se na već problematičnoj deonici javili dodatni problemi u saobraćaju tokom noći. Istini za volju, isto se radilo i 90. godina sa požarevačkom obilaznicom, koja je brže bolje izgrađena uz katastrofalne propuste. I dan danas ne postoji rasveta na požarevačkoj petlji, a recimo deo gde se obilaznica ukršta sa Kostolačkim putem je krajnje problematično uređen. Naime, iz Kostolca se možete priključiti na petlju isključivo u smeru ka Beogradu. Druge varijante ne postoje. Osnovni problemi u Srbiji kada je u pitanju planiranje leže u razmišljanjima nosilaca javnih funkcija. Pored koruptivnog elementa, postoji i onaj psihološki, ocenjuje Dragan Dobrašinović. Oni polaze od pretpostavke da su Bogom dani, da su najpametniji, sami što su izabrani, kako god bili izabrani, da oni kao superiorna bića, naravno treba da odlučuju o svemu i da o svemu znaju sve bolje od bilo koga drugog i što bi onda bilo koga pitali. Ali nije samo to, nego to su često pleteni interesi. Kod nas se radi vrlo često bezopleto, zato što je u svaki, ajde kažem ne baš svaki, ali skoro svaki infrastrukturni projekat uključena kao važna komponenta i korupcija i kriminal. A do onima koji vrše vlast je vrlo važno da do keša stignu i lako i brzo i zato nema vremena za odlaganje i za čekanje. A inače nama, ima još jedan tu problem, nama kao ljudima, kažem kao Srbima, pretpostavljam da je slično sa drugima koji žive u ovoj zemlji, nije svojstveno da razmišljamo dugoročno i mi volimo da stvari rešimo, da kažem, u svom veku ili kad su u pitanju političari u svom mandatu. Da se zna da je to završio taj i taj, jer ako danas sutra to ostane, pa dođe neko drugi iza njega i taj drugi bude dovršavao ovo što je ovaj započeo, ostaće zapamćeno samo ko je sekao onu vrpcu, da. A ne ko je taj posao započeo. I mi imamo taj problem dodatno. Evo, gledajte sad, na primjer, u Srbiji skoro da ne postoji ništa monumentalno. Ima nešto objekata, nešto crkava i tako dalje. I zašto je to tako, ja sam razmišljao o tome? Pa verovatno zato što je svako od onih titora, od onih
vlastelina gospodara Kraljeva, Kneževa, pogotovo gradio, hteo da on bude taj koji je to započeo i završio. Tako da ima nečega i dubljeg u našoj svesti i u našem mentalitetu, što ne ide u prilog ni dugoročnom promišljanju, ni osmišljavanju i realizaciji nečega kroz vreme koje je za to neophodno, nego se sve to radi na brzu ruku i onda sve to naravno vrlo brzo i pokazuje svoje loše strane. Dakle, ili je nezavršeno, ili je završeno, ali ne kako treba, ili sa mnogo manje kvaliteta i stručnosti nego što to trebalo da bude. Tako da imamo mi, kažem, taj problem koji je dubinski u našim glavama, a imamo i problem koji je vrlo praktičan i komercijalan. To pre svega oni koji se bave korupcijom u vidu zanata. Dakle, daj to da završavamo sad, jer ako to vredi 10 miliona evra, mi možemo na to da je tako sklonimo u stranu nekih milion do dva i to moramo vrlo brzo, jer danas, sutra bit će ponovo izbora, nikad se ne zna, doći neko drugi, a ovo će ostati neobavljeno. I zato naši objekti izgledaju javni prostor, javne površine, sve to što javno izgleda mnogo lošije nego u drugim nekim sredinama koje su od nas i bolje i nekako pametnije i promišljenije. Slobodan Georgijev iz Birna ističe da je pritisak zajednice na vlast ključan kada je u pitanju izvršavanja obaveza prema građanima. Samo tako opštine i gradovi će se odgovorno ponašati i uključivati zajednicu u donošenje odluka koji se tiču svih građana na određenoj teritoriji. Dakle, imamo nekoliko slučajeva gdje je to nastavilo da se radi. Znači, to nije u svim zaživelo. I ja mislim da je to nastavilo onim opštinama koje smo neki način natjerali da donesu odluku o sprovođenju participacije. Znači, mi smo bukvalno napisali dokument, dali im tamo, onda su njihovi pravnici to uredili, to je ono gradsko veće izglasalo i onda su oni nastavili da to rade. Međutim, šta je nevolja? Dakle, šta je slabost? Slabost je na drugoj strani. Jer smo mi kroz taj program pokušavali, dakle, na lokalu da motivišemo, dakle, te neke, da kažem, uslovno rečeno lokalne lidere iz tih organizacija civilnog društva ili neke građane, uopšte nije bitno, imaš uticaj na građane, da oni zapravo guraju taj proces. Jer bez toga, to je ljuštura. Znači, bez toga to je ljuštura. I javna uprava, kao i svaka javna uprava bilo gde u svetu, ona će uvek gledati da stvar koliko može fingira. Znači, ako ih niko ne pritiska, doviđenja. A njima je ovo zgodno. Znači, oni mogu da kažu, mi smo tada i tad, isto na ovom nivou, pozvali, dostavili, da su skupili ovo, organizovali, bez zajedničkog nastupa. Znači, imaš građani kao građani, građani kao deo nekih uličenih kroz te organizacije cijelog društva, mediji, lokalna samouprava, biznis. Ako su oni zajedno u tom, to rade. Slušali ste emisiju Hoću da znam, u kojoj smo govorili o transparentnosti budžeta i uključivanju građana u procese kreiranja ovog dokumenta. Emisiju je realizovala ekipa informativne redakcije Radija Bum 93. Projekat Hoću da znam, transparentnost javnih finansija i odgovornost vršilaca javnih funkcija finansira Evropska unija u okviru medijskog programa 2014. Sadržaj i stavovi izneti u emisiji su isključivo odgovornost Radija Bum 93 i ne odražavaju mišljenja i stavove Evropske unije. Poštovani slušaoci, Bum 93 vam predstavlja svoj najnoviji proizvod pod nazivom Hoću da znam, koji u sebi ima visok sadržaj transparentnosti kao najboljeg sredstva za uklanjanje budžetskih parazita. Hoću da znam je još ubojitiji ako se koristi uz pesmicu Budžet, budžet, to smo svi mi, i mama, i tata, i ja, i ti. Hoću da znam, će transparentovati trošenje budžetskih sredstava i javnih finansija, javno budžetiranje i odgovornost javnih funkcionera. Šta to pravite? Kakvu priču pravite? Gospodine ministre financija, dame i gospodo ministri, odnosno ministarke, prijatelje, poslanici. Šta su mi lopovi? I trošit ćemo mnogo više i to ćete već od maja moći da videte. Emisija Hoću da znam. Projekat Hoću da znam podržava Evropska unija. Sadržaj i stavovi izneseni u ovoj emisiji pripadaju autorima projekta i ni na koji način ne predstavljaju stavove Evropske unije.